Ja sam Dalibor Aleksić, radim na poziciji direktora finansija u kompaniji Delta DMD, vodećoj firmi u oblasti distribucije robe široke potrošnje. Ja sam Marko Obradović, menadžer kontrolinga u Delta DMD-u. Moja pozicija sama po sebi podrazumeva plan, kontrolu i analizu, tako da sam duboko uključen u temu budžetiranja. Moje ime je Zorica Petrović. U Delta DMD-u radim već 18 godina. Na poziciji sam trenutno menadžera divizije i odgovorna sam za uvoz i dalju distribuciju programa SC Johnson. Delta DMD posluje preko 25 godina i ima 250 zaposlenih. Mi u Delta DMD-u bavimo se distribucijom proizvoda koje ljudi svakodnevno biraju i vole. Znači, najveći fokus što se tiče mog tima i mene jeste na implementaciji strategije koja je na prvom mestu usvojena od strane našeg menadžmenta u okviru DMD-a, a i potvrđena od strane principala sa kojim imamo jako blisku saradnju. Kao menadžer kontrolinga uključen sam u sve procese unutar kompanije. Sa jedne strane nadgledam planove koje radi prodaja i radim njihovu kvalitativnu procenu, skupljam ih u jedan zajednički plan kompanije, a sa druge strane zadužen sam i za samo operativno planiranje u smislu planiranja OPEX-a, CAPEX-a, pozajmica, kredita i tako da cash flow-a, bilansa stanja i ostalih bitnih stavki za našu kompaniju. Imajući u vidu širinu podataka i dubinu podataka koje mi koristimo u različitim analizama, vodi nas do toga da smo imali stvarno ogromne Excel tabele koje su se na kraju sve, sažimale i slivale u jedan plan. I pored nekih, da kažemo ovako, strategijskih izazova, imali smo i operativne izazove da te sve pojedinačne planove prodaje koje rade naše divizije spojimo u jedan jedinstven plan. Često je tu dolazilo do problema u komunikaciji i negde u tom sažimanju fajlova smo gubili neke detalje koje sada imamo. Zašto smo mi uopšte hteli neku aplikaciju? Zato što smo hteli da povežemo sa preostalim aplikacijama koje mi koristimo i sa ostalim sistemima. Mi smo povezali Farsier sa SAP-om. Iz SAP-a se slivaju svi podaci koji su nama relevantni. Sve to vodi do jedne više dimenzionalnosti koja sve skupa pravi ogroman set podataka koji jednostavno nije mogao više da se drži u Excelima. Pritom nismo se rukovodili samo Excelima, ali opet hteli smo da imamo sve na jednom mestu, složeno, kako bismo mogli to sve na najbolji mogući način da iskoristimo. Ceo ovaj projekat implementacije Farsiera i generalno naša saradnja, rekao bih da ono što mi sve vreme stoji tu u glavi je ta odlična saradnja sa članovima Farsier tima u smislu implementacije, u smislu brzog reagovanja na naše neke zahteve, na naše neke prijave problema i tako dalje. Tako da stvarno taj tehnički deo ekipe je na vrlo, vrlo visokom nivou. Ono što je također zanimljivo je da mi uopšte nismo imali nikakve potrebe ni za kakvim intervencijama nakon same implementacije Go Live. I što smo imali sa druge strane takav odgovor koji je bio fantastičan. Znači, apsolutno smo se razumeli, bili smo na istoj liniji sve vreme i komunikacija i saradnja je bila stvarno izvrsna. Ono što je nama jako bilo bitno, aplikacija je integrisana sa našim SAP ERP-om iz koga mi crpimo sve potrebne podatke za izradu naših budžeta. Tako da recimo ako pričamo o planu prodaje, mi iz našeg SAP ERP-a dobijamo podatke o ostvarenjima za prethodne godine, dobijamo podatke o prodajnim nabavnim cenama, o svim ugovorenim rabatima sa kupcima, svim marketinškim aktivnostima. Tako da kad smo dobili sve to automatski, mi plan prodaje možemo da uradimo bukvalno sada za 10 minuta, da kažem neki preliminarni grubi plan prodaje gdje bismo uzeli ostvarenje iz prethodne godine, projektovali željeni rast, eventualno korigovali određene kategorije kupaca, kategorije artikala. Aplikacija bi sama izračunala rabate koje su ugovoreni sa kupcima i mi bismo dobili plan prodaje u Farsieru do nivoa marže. S obzirom na to da su nam uvek nekako kratki rokovi za planiranje, Farsier aplikacija je prva aplikacija do sada koja nam omogućava da za jako kratak vremenski period dobijemo jako kvalitetan osvrt i predlog plana za narednu godinu, da ne kažem i za narednih više godina. Sve zavisi od parametara koje unosimo u sam sistem. Farsier rješenje koristimo ne samo za godišnje planiranje i izrada godišnjeg budžeta, već i za forecastovanje svakog meseca, nekad i revizija svake nedelje. Ali evo, mi smo sada u procesu strateškog planiranja, također i strateške planove radimo u toj istoj aplikaciji. Pa Farsier je aplikacija koja nije namenjena samo za planiranje. Ajde, mi smo ovdje možda malo više pričali o planiranju, ali to je aplikacija koja može da koristi za
nedeljno forecastovanje rezultata, za svakodnevni rad, za svakodnevno izveštavanje, aplikacije koje se mogu naći sve informacije koje su relevantne za vaše poslovanje. Aplikacija koja može vrlo brzo da obradi veliku količinu podataka, koju možete praviti, koja je vrlo, da kažem, jednostavna za modeliranje. Ne morate biti IT stručnjak da biste mogli da pravite sami podmodele, da pravite dashboarde, izveštaje, šta god vam treba u aplikaciji. Tako da je jedno veoma fleksibilno rešenje koje može da reši vaše poslovne probleme. Osnovni benefiti aplikacije koje smo mi evidentirali kroz korišćenje do sada jeste zaista brzina, efikasnost, pouzdanost, operativna ušteda vremena. Znači, dobili smo toliko informacija na jednom mestu, ali nikada ne gubeći iz vida celinu. Znači, to je ono što je nama jako važno, da je stvarno user-friendly aplikacija koja ne da nije zakomplikovala proces, već naprotiv, ubrzala je, olakšala je planiranje i ono što je mnogo važno, donela je transparentnost. Farsier od samog početka je pokazao da može da se nosi sa našom, da kažem, dimenzionalnošću, sa našim brojem artikala, sa našim brojem kupaca. Mi smo čak planove spustili do nivoa prodajnih objekata, što je stvarno ogroman broj podataka, a aplikacija stvarno ima brzo odziv i nemamo neke periode zastoja ili bilo šta. Znači, mi smo sada u situaciji da planiranje za narednu godinu rade 2, odnosno 3 kolega, a do juče je u taj proces bilo uključeno mnogo više kolega i ljudi. Ako bih trebala da opišem Farsier nekome i da dam neku preporuku, ja bih rekla da to je jedan prijatelj koji će doći s vama da vam pomogne. Preporučio bih Farsier i drugim kompanijama zato što će kroz ovu aplikaciju sigurno dobiti fleksibilnost u planiranju, transparentnost u planiranju i ceo proces planiranja ne mora biti toliko stresan i naporan kao što većina kompanija smatra i osjeća da jeste. Najdraža stvar mi je brzina, jer danas je vreme jedan jako skupocen resurs i svi negde žurimo, na sreću ili na žalost, ali ponekad u ovom nekom smislu znači to koliko smo u prilici da jako brzo odreagujemo u slučaju potrebe. Farsier rješenje smo lepo uklopili u naš sistem. Povezali smo sa SAP-om, sa Power BI-em, sa mobilnom aplikacijom. Na ovaj način ne samo što smo ga upružili priču, već smo otvorili nove mogućnosti da iskoristimo podatke na neke dodatne načine, otvorili smo nove vidike, tako da ovo nije kraj.